Demokratska omladina Paraćina svakog leta održava brojne akcije, uređenja i čišćenja prirode, a za početak ovogodišnjih sezonskih aktivnosti odabrali su farbanje klupa Klackalice i Ljuljaški u jednom od manjih parkova u gradu u blizini škole Momčilo Popović. Danas je Evropski dan parkova. Okupili smo se ovde da bi ulepšali malo ovaj park u našem gradu, iako ih ima malo, ali da malo ulepšamo grad i parkove. Ovo je prva ovogodišnja akcija na otvorenom omladine DS-a Paraćina. Briga o parkovima, njihovom opremanju i održavanju predstavlja redovnu aktivnost nadležnih službi, koja se dopunjava brojnim akcijama omladine i organizacija, jer je zajednički interes građana Paraćina da parkovi budu čista, opremljena i prijatna mesta na kojima deca mogu bezbedno da se igraju.